I pozivamo vas ponovno ovaj epizod da igramo Developper, običao sam, a sam ispunio letica. Ljubo što čuti da je samo moja porodica kako se dogovorila, znači mi nastavljamo na život. Znači ovako, mi živimo u ovoj kući, prelepoj kući, imamo besplatan predobar auto, jelku pa i tu ne možemo razdana poklon, imamo zvuk, idemo tamo dole. Ništa, ja sam primila plaću, znači činjenica dođe nešto. Ovaj pato što ću ti isprečen, ja ću te uzeti sarmu i pasu. Imam ja ovdje pošmeldone, ali to ćemo da jedemo za Bacit ćemo. Pa ćemo to zdimati. Da ćemo zvučnike. Spremit ćemo nešto sa jednom. Dobro, ja mislim da imam dole kvasa za pogač. Ali dobro, možemo i da kupimo. Kupit ćemo, ja imam, ali ne znam otkad je skoro. No, pričamo da idemo na to. Praviš normalno, samo kvasac voda i... Jes, bešim, ja. A Nemanja? Ajde Nemanja Autić. On nije ni jeo. Jeste, evo, evo ga lanca i evo maša koč. Dobro. Onda Autić, Nemanja. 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 Neću, imaš čast, prvi. Ajde, pa si... Autić. Dobro, mogu da mu dam da ga plati sam. Imaš ovo, ima ovdje 3 opcije. Ne, Autić. Ne, babo, ću što je mama predložila. Šta je mama? Ima ovo, ono što si malo predložila. Ne, Autić stavljaju. Ja ću Autić. 200 na sat. Ma nema veze, to je mama usisala, bre, stavi to u usti puta, bre, šta ti je? Kako cigančići jedu sve sa poda. A zdraviji od nas 1000 puta. Pustim se. 200 na sat. Ajde. Ne, baba. Nikola će da ide 200 na sat. Boli me dupe. Samo 10 na sat. Boli me dupe neki Dobro, idem. odmah ti ja da radim.